Opušteno. Dobro veče, poštovani gledaoci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. I zbilju ostanite opušteni narednih 60 minuta, uživat ćete pre svega upoznajući jednog izuzetnog umetnika, našeg sugrađanina, ali i uživati u svemu onome što njegov atelje ili radionica, kako god hoćete, može da vam pruži i da vam ugodi. Dakle, došli smo u dom i u atelje, u radionicu Aleksandra Lukića, poznatog subotičkog umetnika, koji je vrlo specifičan. Takvih umetnika nema mnogo, ali da ja ne pričam toliko, da ga upoznamo, da kažem prvo, drago mi je što si našao vremena i pored toga što i u ovom trenutku očekuješ neke kontakte, da snimimo emisiju i da kažemo da si ti umetnik koji... Da kažemo ovako, aj za početak, mi se nalazimo u istom udruženju, Udruženje likovnih primenjenih umetnika Srbije, s tim što si ti u sekciji za vojarstvo, a ja sam u sekciji, i sam pogrešio, nisam? Ne, nisam. U vojarstvo, ja sam u sekciji za likovnu kritiku. Ali ti staklo kao primarnu stvar obrađuješ. Jel to jeste, jel odgovara otprilike onome što radiš? Jer vidim da smo okruženi, sve je nekako u staklu. Od prozora, od vrata, od nakita, od skulptura, od svih drugih vitraža, elemenata. Dakle, staklo je osnovni materijal kojim se baviš umetnosti. Pa u jednom momentu, nekako kad sam sazreo u životu, ja sam otkrio staklo kao materijal i to sam rekao, pa je li staklo otkrio mene. Da. To se neka magija se desila. Da. I pa to je to. I sad, nešto ima u toj komunikaciji između tog materijala i mene, verovatno. I stalno imam neki izazov ili neku potrebu, ili šta, kako da opišem, ne znam, ja, Da. Da se ogledam u raznim tehnikama. U početku sam počeo da se bavim klasičnim, u stvari Tiffany vitraže, gde se seku stakla, bilo u boji, bilo teksturalna i apliciraju se od toga, se poput kolaže pravi se neke slike ili nešto. E sad, vremenom nekako od malena me skulptura privlačila. Skulptura je reljef. I onda sam otkrio te neke nove mogućnosti, pogotovo kad sam uspeo da dođem do svoje prve peći. I puno sam se bavio umetničkim istraživanjem dok nisam pronašao te tehnološke mogućnosti koje mene lično zadovoljavaju da mogu to da apliciram u vitraž. I posle sam krenuo i ka skulpturi i ka razno, mislim, sve što je staklo je jedan fascinantan materijal od starih Egipćana. Da. Palasa. Fascinantno je da je to stari zanat, to nije novo, mislim, to je stari zanat nekoliko hiljada godina. Pre nekoliko meseci na Facebooku vidim ili godinu, dve, u Pekingu je bila izložba 3000 godina kineskog stakla. Da, 3000 godina. 3000 godina, a mi mislimo da je to ne znam šta. Fascinantno je to kako su oni radili, šta su radili, to je nevjerojatno, kad odete u muzej u Novom Sadu. Da. To, kako je to staklo urađeno, kako su oni obradili, s kojom tehnologijom, bez struje, bez digitalnih regulatora, bili su vele majstori za... Ali nevjerovatno je u tvom domu da mi vidimo neke, ajde kažem, radove u staklu za koje nismo navikli da gledamo, neuobičajene radove, neke originalne, uglavnom sve je zapravo originalno, ali radove na koje nismo navikli. Evo, pada mi malo čas prema što su se kamere uključili, ja kažem, i ja imam jednu tvoj dar, jednu, pa ne znam kako da je nazovem, ispeglanu flašu, koja deluje samim tim odnosom umetnika stvaraoca prema nečemu što je nenavikao da postoji, da se ipak učini. Jednom primao sam taj jedan ciklus pre nekoliko godina gde sam upotrebljavao reciklirane materijale, reciklirane flaše. I onda tu su nastala, recimo, prvo i ta flaša koja je jedna, to nije nešto komplikovano, stavi se u peć, opusti se i dobijete tu neke forme.
Međutim, tragao sam posao dalje i onda sam te flaše su završile u vitražu. Onda sam topio flašice od parfema i tako dalje. Pa su isto i njih sam aplicirao, to je ovdje ovaj neki ovaj pravi vitraž. Onda sam naromio, pa sam u te srče topio pa pravio. I otprilike sam tu zaokrugljio neki ciklus, vidjet ćemo dalje, možda ću se vratiti nekad. Ali da nam otkriješ, pominjao si srču, staklo jeste krhka tvorevina, znači lomljiva tvorevina. Međutim, to možda bude trajno kao i sve drugo što je trajno. Pa trajno, vidi se po muzejima, toga ima. Da. Znači, ukoliko se mehanički ne ošteti, onda vidite i po vitražima koji su tu iz 13. veka sačuvanima da imaju neke naznake po nekim ruskim i po nekim mnogoj literaturi da su bili i mnogo ranije vitraži u Vizantiji, ali su nekim nestrećnim okolnostima nisu sačuvani. Jasno. Trajan je materijal, stvarno je trajan materijal. Trajniji od keramike, ništa mu ne može. Ekološka post, mislim, nekada su mleko donosili u tim flašama, sećate se ono, sa onim aluminijom. I ispred kuće ostavili, da. Ja verujem da će se sad kako ovo ide... Kad smo se dobro zatrovali sa plastikom, vratit ćemo se staklenkama jer kažu da su zbilja najbolje za čuvanje hrane. Da, gledajte, sad navodno mi svaki čovjek popije 5 grama plastike godišnje. Da. U tim mikro nekim, svimi. Jasno. Tako da, a osim toga staklo nam neće sprečiti dolazak svetlosti, kao što će keramika da spreči. Da, mislim, to je ovaj, inače, koliko sam ja tu nešto, ako sam dobro pravio, nadam se da jesam, staklo je u suštini tečnost, koja je u čvrstom agregatnom snagu. I navodno, malo curka, krkrstvo. Ima nešto, djeli? Da. E sad, to nije provjereno, to navodno, po meni, ali zato sam ja pravio i ove skulpture vode i tako dalje. Da, zanimljivo. Jer zamrzno sam tu vodu u nekom pokretu. Kad sam ja bio klinac u Gajevoj ulici gde sam odrastao, igrali smo često fudbala i lomili smo prozore po kućama. I meni se dešavalo. Sećaš kad si ti slomio prvi prozor? To je prvi susret tako žešći sa staklom u životu. Možda nije loše to zapamtiti iz prostog razloga što ti je to životni poziv da se sa staklom družiš. I to zbilja na jedan plemenit i lep način. Kao klinac sa staklom, znam da sam upotrebljavao, moj deda je bio stolar i onda nešto sam radio od drveta i onda kaže razbiješ staklo, ovo prozorsko, i onda sa njim glačeš onako. Da, jer je oštro i kad se istupi opet razbiješ i tako. To znam, to je neka prva i ono je bilo, razbio sam neko gledalo, po 7 godina nećeš imati sreće graditi. Da, to je zanimljivo, je. To neko verovanje. A kad smo tu kod ogledala, jel ti... Sad ja ovako, znaš, pričamo pred kamerama, da neko dođe i kaže dajte mi jedno ovalno, recimo elipsu, jedno ogledalo, možeš to da naruči neko kod tebe? Sa nekim dizajnom dodatnim, možda nekom ružom, sad ću ja malo onako sladunjavo, ali da dodaš nešto, da napraviš. Vidim ovde gde god pogledam, ti si imao svoje umetničke intervencije na staklu. Pa, s te strane sam gledao kao umetnički materijal. Jer ogledalo jeste jedan sjajan. Vi imate i više boja kod ogledala, imate antik ogledala, imate ovaj... Kad se ubacite neke nečištoce i tako dalje, raznorazne boje dobijate. Tu su Rusi daleko odmah, oni znaju tu tajnu. Ja sam ga koristio u Tiffany, kao Tiffany vitraže. Dakle, i sad imam jedan ciklus tih radova, normalno da može. Međutim, to me ne privlači da radim nešto što je već izvedeno. Da. Nego nešto što... Istraživati. Da, istraživati. Nešto što imam potrebu u tom nekom momentu da vidim te, istražam neke te nove mogućnosti ili nešto. Da. Kad smo tu kod vitraža, pominješ vitraži, prepoznajemo ih kod velikih građevina. Ajde, pomenut ćemo i gradsku kuću, da je Mikša Rot radio, pomenut ćemo sinagogu, ali treba pomenuti ostale bogomolje u Srpskoj crkvi Svetog Vaznesenja, u crkvi Svetog Terezije Avilske. Znači, svaka crkva, svaka bogomolja ima vitraže. Nekada, u ta davna vremena, kad su ljudi pravili hramove, oni su
svo svoje znanje i umeće ugradili u taj hram. Nisu kopirali, nego najbolje, najveštije, najbolje umetnici su stvarali. Bez obzira koja vera, od piramida da, pa da. Nadalje. Tako je bilo i ovde, ovim nekim našim hramovima. Ti vitraži su urađeni u jednoj staroj klasičnoj tehnici koja je bila primjerena tom vremenu. U ovom sad vremenu pojavile su se mogućnosti sa tim pećima, gde ranije ste vi morali da odete, ukoliko ste želili da radite neku intervenciju na staklo, tipa reljefa, teksture ili tako dalje, umetnik je morao da ode u fabriku stakla i onda da bude pored majstora i koliko je majstor vešt, to je mogao da uradi. E sad se ta granica briše, znači jednostavno imate svo vreme sve to radite. Ti stariji vitraži su rađeni u tehnici griseile, to je ovaj, uzmete, to je podloga transparentno, jednobojno staklo, bilo u boji, bilo ovaj, bezbojno i nanosi se, prvo ide crna kontura, pa se onda ove senči i tako dalje, i uglavnom su sve tako radili. E sad, to je mana toga je što vi 8 do 10 sati kad prođe svetlo, vi imate vitraž, ostalo vam, ostalo vreme vi nemate, vi imate neki mrlje ili nešto, da. Ne vidite. Da. Ili isto kao u gradskoj kući. Ako se ne upali svetlo napolju, reflektori, ne vidite se ništa unutra. Jasno. Međutim, sad Tiffany je dosta radio na tome. On je eksperimentisao i pronašao ta sedefasta stakla, da ih tako nazovem, da ljudi razumeju. Da. Ta sedefasta stakla i opalescentna stakla, vi možete da gledate, poput je ovde kod mene, imam tu nekoliko radova, i u krajnjoj liniji kao Tiffany lamp. I ako ne prođe svetlo, on ima neku estetiku. Da, poput da. Mozaika. Da, da. E, da. E sad što hoću da kažem, sad pojavile su se nove neke mogućnosti koje su primerene ovom vremenu. I sad tu su neki izazovi kako iskoristiti, kako najbolje se iskazati. I u vitražima bilo u toj fuziji stakla, bilo tako, na taj način. I imamo tu neke nove mogućnosti, ja sam nešto radio u vitražu u hramu na Paliću. Da. Sveto proroka Ilije. Je li to skice koje smo videli u radionici kod tebe? Da, skice koje su... One po zidovima, da. Da, da. Znači, da. Jesu to skice jedan na jedan? To su skice jedan na jedan. Skice jedan na jedan. Tu sam morao likove da uradim klasično. Znači, da se osjećaju na klasičan način. Ali otac Dušan je tražio da hoću da se vidi vitraž s polja. To je bio zahtev. Da. I u to vreme... pre nekih 10-15 godina kad smo mi to počinjali i meni je sad zahtjev bio čudan da kako se vidi spolja. I onda me isprovociralo u pozitivnom smislu i onda sam smislio tako da vi sad imate taj vitraž poput mozaika se vidi spolja, a iznutra se vidi ovaj vitraž kao kad prođe svetlo, s tim što su intenzivnije boje, jače, zato što sečem ta stakla u boji. I tako, mislim, to su neke lepe stvari. Ali to je izazov jer kad se uđe u neki hram, sigurno se zapamti se ko je bio ktitor, kako se to zove, ili ko je bio graditelj, u čije vreme to je izgrađeno, ali se vrlo pomno prati i ko je bio ikonopisac, ko je vitraže uradio. Pa to, u principu, zato i živimo, valjda dostajemo nešto za sebe. Mislim, da. To nam je neka nagrada, ili ne znam, mislim, valjda je to neka svrha života. Da. Koliko godina se radiš ovako isključivo i da kažem živiš, ti si to je samostalni umetnik, je li tako? Samostalni da, si, nisi zaposlen nigde, sam si svoj gazda, što se kaže. Sad imam status, ostvario sam status samostalnog umetnika, to se zvanije zvalo slobodni umetnik, ali sad su to preimenovali u samostalni umetnik. Sad je to bilo ova čitava zbrka. Jeste, da će ko će da financira, ko će da da minimalac. Ali kaži, koliko godina si ti zapravo u ovom umetničkom stvaralaštvu? Pa da, od uvek sam ja radio neke stvari, ali nisam živeo od toga. Dobro. I tu nekih, od neke 2004. godine zvanično sam ovaj presek koji krenuo. Samo isključio od ovoga, od umetnosti? Da, od ovoga. Pre toga imao sam nešto sa fotografijom, sam radio, imao sam neke druge stvari. Bilo je to traganje za tehnikom. Da, da. Mislim, vi znate da nešto
a u krajnjoj liniji kao i ti sad znaš da imaš nešto u sebi, da možeš da se... Jer sad koji je taj materijal koji tebi odgovara? Da, jasno, gde ćeš se zadržati duže? Gde ćeš se zadržati? E sad, nekim čudnim sticajem, ja sam ga otkrio kao stako. Da, ovo je odlično, odlično. Nema puno stvaralaca umetnika koji zbilja rade, ali na ovaj način rade u staklu, znači oblikuju staklo, ne oslikavaju staklo, jer takvih ima, poznajih, nego su pre svega oni koji oblikuju staklo. A evo iza tebe vidimo isto, ovo je, ja ne znam, jedan sjajan reljef. To isto mi se čini da to nije industrijski, to je jednostavno Stier pravio i to je original, to je autentično, to je tako. Imam ciklus, ova tri rada su mi ciklusu iza mene. Da se nazva Svatoslavski kod, u više navrata je rađena, ovaj tu najmasivniji, to je od 16 do 20 mm to debljine stakla. Ista je tehnika, znači vajam podlogu kao vajar. Da. Izvajam podlogu kao vajar, isti je postupak kao da lijem u bronzi, samo što sam uradio u staklo. E sad, to u staklo je mnogo komplikovanije. A čekaj, ti staklo, otkuda ti staklo? E sad, imam razne mogućnosti. Ovdje sam koristio flot staklo. Tako da, zavisnosti koji efekat želim da ovdje mi je trebala boja stakla. Dobro. Znači sad vi kad gledate, svako staklo ima neku boju osim kristalnog stakla. Kristalno staklo je baš skroz bezbojno. Da. Ovo staklo u zavisnosti ko... od materijala od koga se pravio, tog vjerojatno kvarcnog peska, šta, nije kvarcnog peska, šta, od čega se pravi. Da. I ja mislim da jeste. I onda, od kvarcnog peska, ako on ima gvožđe unutra, on dobije neke druge nijanse. Da, ako da. Ima i ovako, sve te prljaštine daju neku boju. Ako vi gledate trojku, četvorku, peticu, tako, onda je ono transparentno relativno. Međutim, u masi ono dobija boju. Ovdje je isti postupak, identično je vajanje, identično je postupak, isto kao vajari kad vajaju sve podlogu, samo što odnese kod livca, a ja to uradim ovdje, zato što ovo je specifična tehnologija. Što je toblje, što je veći komad, mora danima da ostaje u peći, da oduzimate napon, da to ne pukne i tako dalje. Bilo je puno nekih eksperimenta dok nisam... E, to su ta nova viđenja, recimo. Ovaj ovdje komad, on ima mogućnost u tom novom hramu. Znači, gde je... Isto bi ga uradili i ovi pre 2000 godina, kad su, samo ali da su ako, imali tehnološku mogućnost. Ali ako dođem kod tebi i kažem, vidi, ja imam... prozore, ne znam, treba mi, eto, dva prozora mi trebaju, ali ja bih volio da bude neki ornamenti tu. I sad sednemo, skiciramo i onda ti nacrtaš te ornamente i napraviš i izvajaš mi praktično staklo i staviš u okna. Da. Moguće? Moguće, isto to radim. Ovdje je jedan drugi komad koji je s ovim kružićima. Da. Tu sam isto te krstiće napravio alate, izgledao svaki autentičan. Alat mi traje samo za jedno videnje. Tako da, i on, recimo i taj prozor je isto veoma interesantan. To ovako na prvi pogled je kao sve u redu. Jeste. Da. Zato što je arhetipski neki. Jeste simbol. Simbol. Da. Ali nije izvedeno u ovom materijalu na taj način. Da, rađeno je, oslikavano je, rađeno je ovako, a ovo sad ima problem u hramovima, vizantijskim hramovima, što su ti mali otvori okrugli. Da. A ako bi stavite svetlo u boji, vi to malo svetla ugasite. A ovdje imate sve, imate ono, imate taj dodir Boga, kako bi rekao, taj prolaz, sve tu imate, a nemate ništa. Da. Znaš šta, htio sam da te pitam, pominješ u više navrata da imaš peć. Ja se sećam kao klinac, gledao sam neku emisiju kada staklari duvaju, ne znam, pa oblikuju, pa prave, čak i one figurice kuće se prave, ne znam, te labudovi, te ptice neke, pa sve se to zbilja dešava tamo kroz ono naduvavanje, pa oni nešto izvode. Kolika je ta peć? I koliki komad stakla ti možeš, recimo, sada da napraviš kod tebe? Pa, trenutno imam četiri peće. Četiri peće imaš? Da.
i još ću da pravim i tu peć za duvanje i to. Tako, to je posebno. Kod nas, kad se pomene staklo, ljudi imaju prilično malo znanja. Njima je sve staklo. Da. I čaša je staklo, i prozor je staklo, i vitraž je staklo, i tako dalje. Međutim, staklo je izuzetno složeno. Imate tačno po regijama, recimo imate češko staklo, skulpture na način kako to Česi rade, oni liju u tim pećima. Možda su ranije drugačije radili, sad su to peći na struju. Oni vajaju od gline klasični način, izvajaju skulpturu i onda taj Stanislav Libenski, skulpture su po 100 kila teške, njegova jedna skulptura košta 100.000 evra. Pa kolika je veličina skulptura koja je 100 kilograma? Ogromne su, metar sa metar ili metar s metar i po sa dva. Da, ili mislim. Da, to su dimenzije, ali se oduzima napon po 3 mjeseca. Radi peć, 3 mjeseca da vam nestane struje. I sad zamislite vi, sad da me neko, ja ne mogu da doživim 3 mjeseca da mi ne nestane struje. I ako nestane, moguće da sve padne, da se poremi, da pukne? Se, ne poremeti se taj program i možda se desi da ima nešto. Desi se ima jedan kolekcionar stakla, koga znam iz Beograda, kolekcionar češkog stakla. I Česi su mu doneli jednu skulpturu, kaže, pukla moj posle 6 mjeseci. Nije dobro oduzet napad. Nešto su žurili. Samo je ostavio i onaj samo od sebe, samo je živeći na neki način, nije dobra reč, ali... To znači oduzimanje napada, znači da se... Da. Možda nije najsretniji prevod, ali smo tako preveli. I sad, to je što se tiče skulptura. U principu je tu podeljeno na nekoliko, ovo što se zove, recimo, fuzionisano staklo, ispravniji termin, staklo oblikovano u peći. I to se deli na nekih 20-ak oblasti, šta sve. Kod nas se zove fuzija, onako pojednostavljeno i do duši u regionu, ali to je mnogo više od fuzije. Fuzija je kad napravite neki tanjirić, stopite tu flašicu ili tako nešto. Ili dva stakla jednostavno. Fuzija znači stapanje dva stakla. Ali međutim, to može da bude mnogo, mnogo više. Pa onda imate sa razna vrsta stakla. Raznih koeficijenata. Zove se koje. Coe piše na engleskom, ja ga čitam koje, vjerojatno se tako čitaju. Sad ima koje 82, koje 90, 96, 90. Šta to znači? Mora da bude taj koeficijent isti i mora da bude ista viskoznost kad mešate stakla da on ne pukne. Da, inače neće da se... I ono, samo eksplodira, raspadne se u jedan komada. E sad, recimo to staklo iza tebe sa tim ornamentima, koliko je to dugo egzistiralo u peći? Ja mislim oko 3 dana je bilo. I što 3 dana to mora tako da bude? Mora da se oduzima na... E sad, morate... Pa ti ne možeš da odeš, da ti nosta manje više... Neću da kažem da si uz peć, ali ne možeš da... Kažeš, idem ja sad na palić, pa ću vikend da provedem, pa kad se vratim, bit će pečena. Ne, ona je pečena, nego ima neko... Da se stabilizuje samo to staklo, što je deblje i što je veće, mora na određenim istim temperaturama da bude dugo vremena. A da nam otkriješ, ti se dešavalo ti pukni da ti... Kako da ne? Sad sam pravio jednu skulpturu vode. Da. I baš sam radio pre nove godine za Beograd i kupim staklo, sve to, iste parametre podesim, malo je veće nešto bila, to oko 90 cm sa možda 35 i možda neki desetak cm, 7-8 debljine. I izvadim i puknem je posle dan, dva. I jesi tvrdoglav, idem iz početka. I onda ja sad vidim da nisam, samo sam promenio proizvođača, ništa drugo. Da. Jer mi trebala druga boja. I onda tu sad podešavanja i tako, to su neki... Postupci koji su normalni. To je kakao. Večito traganje za najboljim slikom ili za najboljim ovom i tako dalje. Kada se dolazi do ideje da se napravi nešto originalno, nema možda iskustva do sada ili je retko viđeno ili treba otkrivati nešto, koji je postupak, koja je muka, koja je ta stvaralačka agonija, da je nazovem? Ma,
nema tu vam Bog dao nešto ili nije. To je ono osnovno, a ostalo je samo čovjek mora bude vredan. Da. Zaroni u sebe i pokuša da pronađe to. Imamo mi strahovito, sad, pogotovo sa pojavom interneta, strahovito puno informacija kupimo na sve strane. Vjerovatno to negde ostane i u nama. Koliko čovjek do kraja može da bude originalan. Ali ovaj, jedini, ja mislim, put da čovjek zaroni u sebe i da se prepusti. I ta tajna, kad je uspostavljena ta harmonija, kad je to, ne znam, to da svako zna kad je dosta, kad je taj začin dovoljan, da. A da nije previše. I kada vidiš rezultat, koja je samokritika tvoja? Pa, kad napravi ne znam ništa. Aha, da, dobro, kao pravi umetnik, uvijek treba nešto novo raditi. Ne, ništa ne mogu da, treba prođe neko vreme, jer izmori se čovjek, mislim, iscrpi se ako radi to iskreno. Da. Onda, Boga mi, to je i psihički, i fizički napor, kako bih rekao. I to traganje za tim, ja kad radim te stvari, ili vitraže, ili šta ja znam, vi zamislite jedno. A ono što ste vi zamislili i počnete raditi nije dobro. Da. Onda se mijenja i traže se te neke odnosi. Da li je moguće da neko kaže ovako, evo imam sad jednu sobu koja će da mi služi, ne znam, za relaksaciju. Pa bi ta dva prozora koji su mi u sobi, da ih na neki način rešim. Ali ne samo to. Da bude neki, ajde, zastakljeni orman u kojem ću da čuvam svoje knjige, jednu drugu policu da će da bude piće, treću policu da ću držim nešto, zidovi da budu. Dođe neko i kaže, evo, kompletnu sobu da mi opremite i da staklo dominira. To sam dosta puta radio, to je jedan postupak. Znači već ima... Ne, to je jedan normalan postupak u rade, pogotovo ako radite sa arhitektama. Ili recimo kafić opremiti, postoje da li koristiti staklo u opremi kafić? Imam odličnu saradnju sa nekoliko arhitekata, ovdje sam sa Kubarkom, sa Banetom Kuzmanovićem, sam radio baš prilično lepih projekata. Gde arhitekta, njegov zadatak je da odredi poziciju. Da. Za vitraž, e onda je posle toga traganje, ja dam neka idejna rešenja, onda prvo idu linijska idejna rešenja, pa onda kad prođu linijska idejna rešenja, onda se radi sa bojama, pa u saradnji s investitorom onda se odabere šta je njima. Ne? Recimo, imali smo, pre 10 godina smo radili u Švajcarsku jedan restoran klasik u malom, jednom mjestu 20 km od Ciriha, Svojcah. I gdje je bio, ja restoran se sređivao. Ja sam video kako je taj prostor, na što je ličio. I sad svi misle Švajcarska, wow, to je ne znam što. To je bila neka pekara sa lamperijom, mislim. Da. Stvarno onako nije ličio ni na što. E, po mojim nekim. Da. I sad, Bane tu genijalno rešio neke stvari i kaže sad da im napravi taj neki prostor. Kaže, ajde, napravi mi vitraže u šanku. Mm-hmm. Ja napravim u šanku od skice. Napravim, znači, u JPG formatu napravim na crteže, onda oni u 3D animaciji to na neke, ne znam ja na koji način, oni to apliciraju pa naprave nacrtaju pravi šanku tih toga. Onda su oni to poslali investitor je to pogledao, kaže, to ćete napraviti, može, kaže, povećaj duplo. Da bude baš veliko. Da, i onda je to bilo... Pa koliko je to veliko, recimo šank taj? Pa šank je nekih 7 metara, ovdje sam metar, tako nešto, da. Fenomenalno ispalo, mislim, to je, ima, koga zanima možda pogleda kod mene. Da. Ukuca Aleksandar Mogokis na Facebook i naći će. Onda sad tu je bila jedna skulptura, recimo isto u tom prostoru, sat jedan, pa onda jedno veće ogledalo sa aplikacijom, drugo manje ogledalo, manji šank. Znači, tu su, i sad, taj šank sam ja nazvao igra staklenih perli. Mm-hmm. A to je igra sudbine. Ja sam imao sad taj ciklus i da ja ne ostvarim rad, Hesse 43. godine objavio u Cirihu tu knjigu. Da. I to je sad meni kao umetniku bilo fascinantno. To je dobro. A
to da želite i da ne znam šta čovjek, da sam to ne može da se ostvari nikad. To se namesti sa neke stvari u životu. Ali se nisam štedeo, ni onda, ni u ceni, ni u ovome, ni u postupku, ni ide, ni u rešenjima, ni u radu, ni, jer na kraju, kad se sve podvuče, da, samo ostane ko je radio. Tačno, to ostane delo i ko je radio. Zapravo, sada kada te slušam svo vreme, čini mi se da praktično sve može od stakla. Može od prstenčića, naušnica, ogrlice, broševa, predmeta ukrasnih, nagrada, zidova, ogledala, prozora, šanka, 300 čuda, nema što ne može od stakla se napravi. Pa evo, prave Kinezi mostove, prave ovaj... Od stakla? Od stakla. Pa dobro, Kinezi su Kinezi, oni mogu sve. Napravili su Englezi tako staklo gde ja sam to gledao, to je fascinantno. Staklo je recimo oko 4x4 ili 5x5 metara kvadratno i stavljeno na 4 kocne. Na staklo bacim mini Morisa i ono samo odskoči. Nije li moguće? Da, mislim, ali su istraživali su nešto drugo pa su došli da, verovatno to nije ovo staklo. Da, nešto drugo, jasno. Imaju, sad, staklo je trenutno najzastupljenije u arhitekturi. Čelik, staklo, beton. Da, vidimo nove zgrade kompletno u staklo. Kompletno, tako da sad, tu ova pozicija ovde, tu sa tim debelim staklom, da, i to su te neke nove primjene gde i novi izazovi. U gelenderima, ogradima, u pločama stola, u nekim stvarima nezamislivim gde može da se, gde možete da imate skulpturu, povezanu skulpturu sa upotrebnim, zapravo primenjenom umetnosti. Primenjena umetnost. Da. Ovo što je bilo oko nakita, da ne zaboravim. E, da, to je ovaj set koji je... Nakit, pa prva stvar koju su napravili, to je nakit. Da. Skoro sam gledao i fascinirao me način na koji su... Jedan Francuz je napravio tu prastoru peć i pravio perlice na prastari način. Ja nisam mogao da verujem da je to moguće, ali je moguće, mislim. Kako je on do te temperature stizao? Na drva. Na drva, pa da, kao i nekada što su na radili. Na drva. Da. Na ovaži je napravio kao je mali vulkan od izgore, ima tako otvor od zemlje, teka zida na peć. Da. I on tu topi i pravi peć. Mislim, ako čovjek ima znanje, on može i sa tim. Nije to najbolje kvaliteta, tako, najčistije, najpravilnije forme, ili tako, ali može. Ja sam imao taj izazov nakita. Gospođa Milanka Berberović, ona je profesor emeritus na Fakultetu umetnosti u Beogradu, znači bila i dekan Fakulteta primijenjenih umetnosti. Imala je potrebu za nekim nakitom za nekoliko modnih revija. I sad, Milanka Berberović i gospođa Ružica Ristić u dva navrata smo zajedno, kaže, ajde napravimo nešto s takva nakit. Videla je te neke moje vitraže i prepoznala je to nešto. I onda iz te neke stvarno divne saradnje, jedne interakcije iz jednog druženja, mi smo se jednostavno igrali, kako bih rekao, jedno, istraživali nešto. Ja sam istopio te pločice, uradio, pripremio vamo tamo, onda su njih dve došli ovde, pa smo do pola noći, celo noć to radili i tako dalje. Da skratim, sad ta izložba je, recimo, bila u Smithsonianu u Washington završila. Sad pripremam sa gospođom Milankom Berberović jednu novu kolekciju. Zapravo, pre 2-3 godine smo mi već počeli nešto. Milanka je počeo jedan projekat, to je bio i nakit. E sad, radimo totalno neku novu kolekciju koja nema, u stvari ne jednu, nego jedno, to će biti 2 do 3 kolekcije totalno nove, jedna totalno crna, jedna sa nekim metalima. Nešto ti to vide ono na Facebooku i tako, teško je to meni opisati. Da. Treba da bude. Jeste fascinantno, ali da nam otkriješ, da li se sprema možda. Gde ćemo moći da vidimo to u stvarnosti? Kad bude ta izložba, bit će obavešteno. Znači, bit će izložbena postavka da vidimo ta? Da, bit će izložbena postavka, ja tako i planiram. Sad, neće tu biti samo nakit, normalno. Dobro. Bit će tu još nekih stvari.
ali nakit to je traganje za nečim. Tu sam mnogo istraživao oko forme, različita stakla recimo koje na beloj pozadini bude plavo, na crnoj pozadini bude zlatno ili bakarna boja, menja boje. To su neka vrsta tih sedefasnih stakala, to sam topio. Onda taj filigranski deo obrade, rad s metalom, to je kavaj koji je sa srebrom, to je bezolovni kavaj, kojim se mnogo teže radi, ali on je bezbedan za nošenje, da se upotrebljava kao nakit. I traganje za tim odnosima, gde je taj. Da. To su više male skulpture nego nakit. Da. Ali sad, kako je ova industrija postala toliko kako bih rekao, nametljiva. Na meni i te mašine su sad savršene. Da, da, da. Onda ovi ljudi koji barataju dobro računarima, 3D fotografijama, 3D CNC mašinama i šta ja znam, sve mogu da naprave. E sad, treba konkurisati tome. I sad mi dolazimo do toga da je ta nesavršenost lepa, jer smo mi svi nesavršeni. Da, da, da. Da se vidi ljudski trag, umetnikov trag, a ne trag mašine. Kad su se prvi oni crtani filmovi pojavili, ti računarski, da ih tako nazovem, onda je to stvarno sve bilo plastično, za razliku od onih rukom crtanih. Da, da. I ta greška je potrebna. Sad, bliža nam je. Jer svi smo mi nesavršeni. Je, je. Savršenstvo nesavršeno, tako da. Da, da, da. Reci nam, evo, ja sam na početku emisije rekao da smo skupa u Ulupucu u Beogradu, međutim i ti si u Udruženju likovnih umetnika u Vojvodini. Kako funkcioniše? Pa ja sam trenutno predsednik upravnog odbora UPID-a. Dođe neko vreme kad, makar je to bio neki moj poriv, taj UPID-iv traje 62 godine, sad je 63. Da. I svake dve godine određeni broj ljudi su odvojili svoje vreme, žrtvovali su. Ja sam žrtvovao sa svesno i deo moje umetnosti, i deo svega, i deo mog rada. Da. Zato što su to isto i neki ljudi ranije uradili da bi to udruženje opstalo, da bi mi bili vidljivi. Da. Jednostavno, to tako mora. Ja sam to tako video. Imamo, tamo smo fino, lepo smo napravili neke planove, sad nas je ova korona usporila, ali mislim da ćemo deo stvari morati da pređemo na recimo na digitalne kataloge. Neće biti nešto sredstava. Međutim, sad kad sam analizirao sa stručnjacima koji poznaju tu tematiku bolje, ako se cipuje digitalni katalog, možemo ga pošaljemo u svaki muzej bilo gde. Možda i bolje. Uvek treba naštampati katalog, ali moramo se naučiti nešto pozitivno iz ove korone. Da, da, da. Digitalizacija nam je budućnost. Mislim, tu moramo da idemo ka tome. Ja mislim da. Tako, ima... Moramo da budemo aktivni. Moramo, evo i ti se izjavili smo zajedno onda u maloj galeriji, u maloj galeriji Singidunuma, 3D art je bio. Pa da, izlagali smo jesenas. Da, 3D art, da, jesenas je bila ta izložba. Ne, mora čovek da uloži... I mora da bude prisutan. Mora da bude prisutan, mora da voli prva stvar. Tačno, tačno. Mora da radi, da ima radove, da ima šta da izgleda. A sada kad govorimo o radovima, kad govorimo o katalozima, digitalizovani ili ovakvi, ja sam imao sreće da držim jedan katalog, ako se ne varam, 100 najvećih umetnika sveta u staklu i ti si među njima. To je 2 autora su, Daniela Kračun i, mislim, Charles McFadden. Amerikanci su oboje, oni su me kontaktirali, pravili su tu monografiju o staklu.
stoji nešto umetnika, već se ne zaboravio koliko, i mene su odabrali, dali su mi tri strane, što mi je izuzetna čast. Da. Posle toga sam ja sticao okolnosti naštampao moju malu monografiju, doduše nije ni malo, stotinak strana, ali sam sve to uradio cipovo i sve sam radio kako treba. Sami Amerikanci su me zvali, na značajnim mestima se nalazi, recimo, Kornik muzej stakla u Njujorku u njihovoj biblioteci, yeah. Princeton ili Preston univerzitet, Kongresna biblioteka, na jedno pet mesta značajnih imam ta monografija. Nekako imam utisak da smo mi njima važniji tamo nego mi ovde. Pa dobar ti utisak, jer često puta, ajde reći ono, da ne kažem otrcanu, da ćeš u svom selu najteže biti prorok ili neki uspešan, teško ćete razumeti ovde, ali ćete izvana prepoznati i razumeti. I to oni kupuju te monografije. Jasno. I to po nekim cenama koje su... Koliko si imao do sada samostalnih izložbi? Pa imao sam, ne znam, već 20-ak. I nije valjda da ne vodiš evidenciju? Ne, vodim, ali se menja to tako. Moram da pogledam. Moraš bibliografiju, moraš da vodiš. Jer kad dođeš u neke godine, muku ćeš imati da sastaviš sve šta si, gde si izlagao. Ne, vodim to, ali moram da pročitam. Dobro. 20, 21, 22, tako nešto. Dobro, da. Poslednja ta, recimo, velika jedna. Kad 2018. sam imao 4 samostalne. Pa sam onda prošle godine, ja mislim da nisam imao ni jednu, pa ćemo sad voda spremati i tako. Opet treba čovek i da ima šta će da izloži, gde da izloži. Ja sam bio mnogo aktivan na ovim grupnim izložbama, što u Beogradu, što ovde, pa na Kolanin sam bio u Zasavici i tako. Što se tiče samostalnih, to imao sam u galeriji, samostalno u galeriji RTS-a 2018. Sjajan prostor, odlično su snimili i ima... To smo gledali? Pa, da. Na televiziji. To paleta kulturnog nasleđa. I kakve su ti impresije sa te izložbe? Pa to je prvo, Beograd je centar naše kulture. Da. Onda ta galerija RTS-a je jedno mesto, pogotovo tamo, meni ja sam bio u tom prvoj galeriji manjoj. Da. Posle su ona je sa onako u Merneru u dobrom svetlu, to je vrhunska rasveta, to su stručnici. Onda su vrhunski kamerman, vrhunski, tu došli, snimili, radili, izuzetna saradnja. Ko ti otvarao izložbu tu? Otvorio mi je Nes, Nebojša Savović Nes, vajar. On je već, ja mislim, 13-14 godina vajara pri hramu Svetog Save, po tome možda najpoznatiji, inače jedan od osnivača Bijenala minijature, inače iz Gornjeg Milanovca. Iz Gornjeg Milanovca. Profesor je u Kragujevcu na fakultetu lepih umetnosti, ili kako se već zove. Jedan izuzetan umetnik, izuzetan čovjek, presto je izuzetan čovjek koji izuzetan vajar, pre svega. Ali ne može izgledati da ide jedno bez drugog. Mora da... Pa ne može, da. Tačno. Svi ti vrhunski su, imaju mnogo više nešto u sebi. Jeste. Postavljati izložbu ovih radova koje ti imaš, dobro u zavisnosti, evo, ovde sa moje desne strane su nakit je izložen, ali izlagati neke stvari koje su, je znatno teže nego imati izložbe nekih drugih umetničkih dela, recimo slika, grafika, ne znam, znači ovo što pripada, znači prostoru, uslovno rečeno vajarska dela, je mnogo zahtevnija, pogotovo, kako ti to transportuješ, kako obezbeđuješ? Pa, ovo kad je bila u RTS-u, u stvari tad sam imao 4 samostalne, zato sam i mogao to da izvedem. 40 kvadrata neke šperpoče sam upotrebio i pravio sam sanduke za to. Za svaku. Fiksirano, za svaku. No, morate praviti palete, mislim kao u muzejima kad se transportuje. Jasno. Onda moram sve da ušuškom u stiroporu, sunđer ili tako. I opet, sam nisam oštetio par komada. Mislim što je neminovno, e sad to je, da li izlagati, da li ne izlagati, ali to se desi. Pa dobro, izlagati se mora, ovo ipak treba ljudi da vide. Ne, to se desi sa oštećenje, isto imamo, od prilike, ja i keramičari smo u istom tom nekom, malo je skulptura u kamenu, malo je možda jača, ali je znatno teža.
Dosta je složeno. Uopšte s kulture izlagati je daleko komplikovanije nego nešto drugo. Pa daleko, zato ih malo ima. Zato ih realno, onda nemate za izložbu radova u staklu, pogotovo za izložbu vitraža, jako malo imate prostora gde je to uopšte moguće uraditi. Onda sam ja morao da pronađem neko rešenje, da napravim metalne stavke i da tako izlažem manje formate vitraža, da stavljam na postament. Jasno, da bi uopšte mogao da izlažem. I da bude efekat prav, koliko toliko da se efekat vidi tog vitraža. Da se vide sva ta istraživanja, da se vide sve te finese. Imao sam par slučajeva u nekim prostorima gde ja... Sve ono što je lepo se ne vidi. Da. Bilo zbog svetla, bilo zbog... Ali vjerovatno je to i slikar nam dolaze na svećan problem. Da, da, da. Stave negde u mrak ili negde da. Da. Ima i neke poznate galerije po Beogradu gde nikako svetlo ne vidi. I onda šta god da donesete tamo, ne možete vi u mraku da izvlačite ništa. Jasno. Da, da, da. Treba vam svetlo. Recimo, pošto se eto u udruženju primenjenih umetnika i da. U Vojvodini, u Srbiji, koliko vas ima koji se bavite? Malo, sa staklom malo. Jesi u kontaktu sa njima, razmenjujete neka iskustva, jesi se viđate na izložbama? U Novom Sadu nema niko staklo, u Beogradu, u Pudusu, bilo je sad ova izložba 3D art sa 2009. Da, je bio. Bila je jedna gospođa iz Banja Luke koja je odavde i tako doma, ali je radila, rešavala vajarka, inače rešavala je staklo na drugi način, ona je lepila ravno staklo da. I nešto igrala na taj način, ali i to je isto prihvatljivo, da. U zavisnosti šta možete, kako možete da radite i sasvim je jako nas je malo. Ima... Pa dobro, i to govori o težini u bavljanju ovim. I specifičnostima. Pa ne gledajte, zamislite sad, pogotovo u skulpturi ili ove reljefe. Izdvajaš reljef u glini ili nečemu, odliješ ga gips ili tako dalje i odneseš kod lica da ti izgleda u bronzi. Da. E, ja nemam gde da odnesem, ja moram ti sam moram. E, i onda mora da se rešava svetlo, koja je transparentnost, koji nivo prljavštine, da li ga polirati, brusiti ili tako dalje. Sad, je to mehaničko brusanje, poliranje kod stakla je mnogo složenije nego u metalu i to su... Ima mnogo tehnika, nije samo jedna tehnika. Uglavnom, negde na zapadu i tim nekim, kako bih rekao, zemljama koje imaju tradiciju obrade stakla, oni se opredele u jednom. Ako neko radi vitraž, on radi vitraž. Onda imate, ako imate ozbiljna studija, atelja koji se radi, bavi vitražem, onda ima jedan koji sklapa vitraž, ima jedan koji seče, koji brusi i jedan koji oslikava. E sad ove, a u reljefi su neke nove stvari i sad ove neka nova uvodila što peci omogućavaju. Tu su već nenormalne mogućnosti, neverovatne mogućnosti i sad tu ja pratim, vi možete računar da koristite društvene mreže na razno razne načine, međutim to je jedna strahovita, ovo je banka podataka, strahovita enciklopedija i ljudi istražuju na razno razne načine. I sad Rusi rade jedno, Japanci drugo, Kinezi treće, Francuzi peto, svako ima neki svoj senzibilitet, otprilike kao i u slikarstvu bilo koje umetnosti. Da. Ne da ih kopiramo, nego se divimo lepoti. Da, što bih rekao, lepota će pobediti zlo. Ili kako je Dostojevski, lepota će pobediti ne zlo. Da, jest. Da. Tako da, da li si bio u Atini nekada? Ne. U Atini je, ako se ne varam, Aristotelovom trgu ogromna skulptura od stakla. Pominju si umetnicu iz Banja Luke, koja je ravna stakla, pa ih je nekako lepila, ne znam kako. Čini se sam gledao tu detalje sa te 3D izložbe. Međutim, tamo je ogromna skulptura u centru, na skveru velikom, centralnom skveru u Atini. Znači, to je milionski grad. A na njemu se nalazi trkač koji je nastao tako što su ređali debele ploče stakla
i napravili su trkače. I kako je večno idu automobili, ti vidiš trkače u pokretu koji trči. To su neke fascinantne stvari. Na taj način obrađuju ravno staklo i tako ga proseca da napravi od njega skulpturu. Skulpturu, jest. Postoje specijalne vrste lepkova koje su otporni na i na mraz i na sunce i šta ja znam, na sve te vremenske. To su ozbiljni temelji, to je teško, ko zna koliko to je i tako dalje. Imate čitav niz umetnika u svetu koji isključivo rade samo na taj način, rešavaju skulpture. Ali tu je mukotrpno to sečenje, brušenje, obrada tih ivica, zato što da bi ta ivica bila lepa, može da se ostavi ona i gruba, ali ako je neko pipne ili ako treba da se ima da se teško i održavati. Yes. Ako treba se ispalira, onda on mora rukom, ne postoji ta mašina koja će da prati tu krivulju. Mm-hmm, i onda i to su muku danima, uvek ima nešto što nije baš tako jednostavno. Druga stvar, strahovito je težak transport. I temelji otprilike idu kao da je to od kamena ili puno broze ili tako dalje. Da. Fascinantno je to. Ja sam, kad sam bio u Švajcarskoj, video sam u tom Švajcarsku dve skulpture od stakla su bile u javnom prostoru. Da. I stvarno ih maze i paze, niko ih ne dira, niko ne. Doduše, integrisane su sa metalom. Mm-hmm. Postoji da li prohrom, da li nešto, ne rađe iz čovjeka ili tako nešto, i jako dobro izgleda. Evo mi su pored ovaj kompjutera, koliko si u vezi sa svetskim zbivanjima i kretanjima u sferi bavljanja sa staklom? Da možem paziti sada se preko kompjutera, to smo već malo čas pričali, da se može ispratiti gotovo istog trenutka šta se dešava. Eto, pominješ Kinu, Japan, Ameriku, Brazil, Švajcarska, Britanija ili već Moskva, gde li? Znači, stremljenja koja su? Pa, kako bih rekao sad, ovo što smo malo pripričali, kad sam pitao koliko nas ima u Srbiji, jako malo. Da. Ima tu još jedan profesor Marinković koji iz Kraljeva, koji radi na tom umetničkom nivou. Jako dobro. Ima profesor Denić koji radi te neke vitraže. I sad par nas koji nešto tu radimo na tom. Na nekom zanatskom nivou ima desetine ljudi, ali nisu kadri da istražuju i da tragaju za nečim novim. I uz tog nedostatka, prirodno je da mora čovjek da se okrene prema svetu. Da. Prvi kontakti su mi bili ta monografija što je bila u Americi objavljena. Onda sam ja kontaktirao te ljude koji su tamo i onda smo se umrežili, onda ja pratim šta oni rade. Onda pratim sve te, međutim, ima tu jedan hendikep, sad je bio recimo izložba slovačkog stakla u Muzeju primijenjene umjetnosti prošle godine, pa je bila izložba nordijskog ili kako su oni nazvali isto stakla u muzeju u Novom Sadu i je bilo i u Beogradu. Obe izložbe sam otišao, pogledao i tako dalje. Sad tu ima dosta. Kod tih predstavljanja skulptura, vi kad gledate na fotografiji, to su vrhunski fotografi, sad pitanje je koliko je to skulptura, koliko je fotografija. Da. I onda nekad se razočarate kad odete vidite uživo, a nekad se fascinirani kako to bolje izgleda nego na fotografiji. Nedostaje mi to uživo, to uživo viđenje. S nekim radovima sam se razočarao, da budem iskren. Da. Ali neki su mi ostali stvarno kao postavljen neki cilj ili postavljeno nešto. U svetu je poznato venecijansko staklo. Da li je to zbilja tako nešto raritetno, toliko lepo, ili je vredno što je Venecija, ajde da kažem, umivena na neki način, sve te palate sa staklom? Pa oni su na tom ostrvu sačuvali tu tajnu. Tajnu koju su
u tom vremenskom periodu oni jedini imali su ključ te tajne. I oni su, Italijani, drugačije razmišljaju, recimo, od ovih drugih. Oni to nakite, to da, su boje, da. To je ovaj našaran, to je ovaj... Svaki narod... I to je u stvari lep, zato je sveti lep. Svako ima svoj izraz. Autentičan. Savršeno je tako. Meni nije puno dostupno. Ovaj, Italijani ga koriste. Topio sam, jako dobro se topio, mislim i tako dalje. Česi su meni bliži. Sloveni smo mi, pa da, imamo da, da. Ovaj... Imamo osjećate. Tu neki... Ne znam zašto je to tako, ali to, ima nešto u tim genima. Da. Ovaj, mene više, nekako mi je to bliže. Da. Što ne znači da je ono je fascinantno jedno i drugo, mislim da. Onda, ovaj, imate neke zemlje, ja sam skoro gledao, recimo, čovjek koji radi primitivnom tehnikom u Afganistanu. Mhm. Na drva loži peć. Da. I pravi neke čaše kao ovde, kod uzlaku se što prave ove upotrebne činije. I ja gledam i ne mogu da vjera, loži vatru, duva, pravi i vjerovatno to kvarcnog peska, tirkizne su mu sve čaše, mnogo su mu lepe. Snima ga neki Amerikanac i ne može da veruje da... Šta ovaj pravi? Šta ovaj radi? Mislim kao da smo se vratili 2000 godina unazad. Tako da, ovaj, šta ja znam sad to... Onda imaju, ti Norvežani isto, oni imaju svoj neki pečat. Japanci su, recimo, interesantni u vitražima i ostako, skroz ovaj su. Lepo je, mislim. I kad vas malo ima, ako nas malo ima ovde koji se bavimo tu, ovaj, onda nas je mnogo u svetu, skupimo se par hiljada, pa se onda družimo malo i da pisujemo. Razmenjujemo ovaj... Razmenjujemo neke iskustva i mene ljudi pitaju, kako si ovo napravio, šta je, kako je, onda... Skoro me čovjek, recimo, ova skulptura vode, i sad jedna Amerikanka me pita, kaže, gde si kupio kaup? Ja sad tu ne mogu ni da odgovorim, mislim, jer kod njih je sve što god zamislite, odete u prodavnicu, kupite. Da. Kod nas je nema. Možeš da praviš. Kaže, te si kupio stavak ili tako neke do tih banalnih pitanja. Pa me onda čovjek me pita, super, kaže, koji su ti parametri za peć? Pa kažem, ja sam ručno pravio peć, nisu to ti parametri, industrijski mi je neki regulator. Wow, kako? da, on ode i kupi toliko. On ode i kupi. Ali s druge strane smo... Zato je taj ceo svet interesantan, zato što mi koji ne možemo da kupimo, mi pronalazimo načine kako možemo i onda njima nije jasno šta mi topimo i šta radimo. Kako se snalazimo. Da nam otkriješ, evo nekako privodimo kraju ovaj razgovor, da nam otkriješ šta je tebi možda nekako pri srcu od tvojih radova, gde se najbolje osjećaš, u kom ambijentu? Šta stvaraš, šta praviš i da se osjećaš onako baš, kako mi je lepo, bez obzira na muku, na težinu, na strah, da li će da se slomi i tako dalje i tako dalje. Pa u suštini, sve što radim, ne štedim se i gledam da dam taj maksimum. Da. Znači, ne znam da kalkulišem nešto. Da. I ne znam, nego ne mogu. Ne mogu da radim protiv sebe. I ono mi je ovo sad ovaj projekat što radim za Dedinje i to... A o čemu se radi, ako nam može da se kaže bar u par crta? Ne, ono što sam mi pitao kako nastaje projekat. Arhitekta je Goran Babić iz Beograda, Urban Proces ove firma, kontaktiram, ja čovjeka nikad nisam... Nismo se ni upoznali, tako dalje. Pogledam moje radove, vjerojatno dobijem neku preporuku od nekoga. Vlada sređuje neki VIP prostor, preko puta američke ambasade, ja još nisam bio tamo, sam dobio. E sad, dimenzije, kako ide ta? Ja sam poslao prvo, dobio sam dimenzije vrata, 120 puta 260. Dobio sam fotografije prostora. Ja sam predložio jedno idejno rješenje sa varijacijom, 4-5 varijacija na temu. Arhitekti se svideli, investitori kažu ne.
Da, treba sve složiti i kockice da bi se... Investitor kaže, ne, mi bi nešto drugačije. Onda mi pošalju nešto što su poskidali preko sa interneta, što nema veze jedno s drugim, mislim. Onda, ni po formatu, ni po... Ali sam nakačio otprilike šta, koja je to estetika. I onda sam razradio 4-5 novih idejnih rješenja na osnovu toga. Da. Linijski, normalno. I onda se dođe do odabira jednoga i onda kaže, e sad ne valjaju ove pregrade, ne mogu na 4 da bude pregrada, nego mora da ide na 12 polja. Onda sad opet ajde ovo na novo crtaj, ovo ono vamo tamo. I onda smo usaglasili sve će providna stakla, transparentna da bude i to. Ceo vitraž je znači transparentan. I tu moram sad da lijem staklo. Moram da pravim, jer vi na tržištu jednostavno nemate više. Ova globalizacija učinila je svoje, ali jednostavno se samo prodaja na šlepere i na avione. Ovo sve što je nešto posebno, to više nikoga ne interesuje. Vi samo imate količinu. Ranije ste vi imali niz proizvođača i u Mađarskoj i po nekim Rumuniji, Bulgariji. Svako imao svoj neki pečat. Sad se to svelo sve na te neke velike centre, velike globalne. Treba mi staklo za zgradu 30 spratova. I sad pogotovo ta teksturalna stakla, ovi dobavljači koji to uzimaju na veliko, on mora da uzme jednu paletu od 100 kvadrata, 50 kvadrata, ne znam koliko je ta paleta. I kažu, šta će mi to, koliko mi tebi treba i ne treba nikom, a meni treba kvadrat. I onda sam bio prinuđen da pronađem tehniku kako ću to da pravim i sad dobro. To je mnogo veći izazov, mnogo je lepše, autentični umetnički predmet, ja radim tačno prilagođen, ali to sad investitori hoće za istu cenu. Tu je sad problem taj jedan. Da, ne može industrijski da bude. Ne može, mislim tu, ali nažalost to je tako i sad to je ta neka realnost. Živim taj realni, pokušavam da mirim taj realni život i postupci su ti koji su, evo sad su stegli, bio se to, stegla se ta vrata ogromna, da. Sad ja to trebam da, taj linijski crtež, pošto teksturu ne mogu da crtam. Da. Kako nam sam teksturu, mislim to. I onda to nosim negdje u glavi i da tražim sad taj, to je neki art deco i da nađem sad taj sklad toga šta bi tu mogao mislim da će to super da bude i sad to mi je uživanje, onda me to okupira, to me okupira kako, ali moram i da budem raspoložen. Ja sad malo, kad si ograničen s vremenom, kad smo ograničeni sa ne znam sa... Ali to je to, nauči čovjek da onda radi dan i noć. Tačno, i uspe u svemu. Puno ti hvala što si nas ovako lepo dočekao, što smo uživali u tvom stvaralačkom prostoru. Snimit ćemo mi i ostale detalje. Peći, obavezno da snimimo peći. Ostalo po radionicama još što imaš. Pa da ti poželim da, ne samo na Dedinju, nego bilo gde, kome god zatreba, možda i tu negde u komšiluku, nekoj bogomolji, evo grade se bogomolje, možda će i na drugim mestima biti neophodan da uradiš, bit ćeš neophodan sa svojim delom. Dobro ti zdravlje želim i još jednom hvala ti veliko. Mile, hvala tebi. Nešto radit ćemo na tome zajedno. Radit ćemo, idemo dalje. Radit ćemo na tome zajedno. I čekamo tvoju izložbu. Jer, gledajte, sad mi imamo sjajne vitraže koje napravi Mikša Rato. Da. Kad su napravljene, za vreme Austro-Ugarske. Jest. Ja sam tu imao sreće da sam nešto u hramu na Paveću, da sam imao tu šansu da nešto... Lepo. Da nešto uradim. E sad ima tu još prostora, trebalo bi negde još umetničkih predmeta da... Tu su i vitraži, a normalno i skulpture ili nešto. I kad odete u Beč, zašto je Beč? Zato što je sačuvao sve to u zadnjih ne znam koliko godina, onih 1000 godina, koliko traju. Tačno. Sve je sačuvano i ne pitaju se uopšte da li je to moderna umetnost, da li je ovako, da li ne. Ima neke istorične umetnosti koje se pita o tome. E sad, šta ću ja kažem, i mi Subotice, ako želimo da budemo i grad kulture i da sačuvamo to, da ne ostane samo secesija. Da. Dajte šansu nama sad koji tu radimo, jasno. Ima tu izuzetnih, sjajnih umetnika,
koji mogu, nisu tu više ni sredstva problem, to je samo volja. Yes. Samo volja. Slažim se. I ovaj, jer to će ostati kao, kao ove generacije pre 100 godina. I mi smo svi ponosni kad neko dođe u centar Subotice, ali malo smo mi doprinili, to su neke druge da, generacije doprinili. Ajte mi, evo ja i ti i još da, neko da. Tu ko može, ajde da se angažujemo i da odsanjamo i to. Pa ajde da bude ne. Tako, da bude tako, zbilje ima čak i novih građevina, pa da mi na pameti pozorište da bi moglo da se isto ovaj umetnost u staklu negde postavi kao trajna. Trajna i vredna estetska vrednost neka, tako jer da... Jer to su naši tragovi. Da. To su naši tragovi. Evo, život ne prolaza, misliš šta se događa, mislim, ta dođe korona i odnese neke da, ljude, da, dođe da. Ovo, što je... Ali delo može dosta. Delo je, ošto, mislim, to je razlika između gradova i gradova, između ljudi i ljudi, neki su ostali zapisani. Sad, koliko će to umetnički vrediti, ne, to ali su ljudi se trudili, tačno, napravili tačno. Su, neka tu secesiju nešto, Bog zna, nešto ni priznavali kao. Da, u ono vreme, u da. U ono vreme, a sad su dolaze svi, jao, ništa yes, ovde kao, je, kao, ne yes, znam. Jest, jest, jest. Biće od toga nešto, ako se potrudimo, još jednom veliko hvala. Vama, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u Aleksandru Lukiću, da ste uživali onome svemu što smo pokazali i prikazali tokom emisije, dakle od nakita do svega ovoga što je ovde na zidima njegove radionice i svega ostaloga. I sami uživajte umetnosti stakla i nikako se nemojte svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam. Opušteno.